Specijalna epizoda. Moja istinita priča. Slušajte svoje srce, a ne šta drugi kažu. Nego, Francuz, kaži mi, šta radiš ti u Srbiji? Jesi ti špijun? Otkud ti ovde? A, lepši Beograd nego Pariza, ženske, noćni život, blud, alkohol, a? Otkud ti ovde? A otkud ti ovde? Otkud ti ovde? Polako. To pitanje čujem 100 puta dnevno. A otkud ti ovde? 101. 100% ljudi me pita otkud ti ovde. Svi hoće da beže iz Srbije, a ja ću da ostanem i da dobijem Oscara. Kakva lepa stvar. Kako sam došao? Na početku živio sam u Parizu i htio bio da putujem u Barceloni. Barcelona me ogradila ako se čovjek zbudi. Ali bolje mi je bilo da idem negdje na duže. Negdje gdje je jeftino, gdje niko ne priča engleski, gdje ne znam ništa i ta zemlja je bila Bugarska. Nisam znao ništa o tome. Pitao sam mog najboljeg prijatelja, hoćeš da dođeš sa mnom? Aro, imam bebu. Onda sam otišao odmah u Sofiju poslije Nove godine. I ništa. Nema ništa. Mali je grad, nema niko, ne mogu da pričam sa nekim, to je poslije Nove godina i onda baš mi je dosadno i hoću da se vratim kući. Ali pitam srce šta želiš? Putuj. Onda razmislim šta mogu da radim. Mogu da idem u Istanbulu. Ajde da idemo u Istanbulu. Bolje kebab tamo nego u Parizu. Sve mi je bilo lepo u Istanbulu. Energija, parfemi, market i prošetao sam ulicom. Mislio sam da idem da se vratim kući oko 8 i da spavam. Vidim jedna devojka kao neku polukrošarku, polugitaristkinju. I ko je to? Moja drugarica. Ne najbolja, ali moja drugarica. Ne mogu da verujem. I ona nije mogla da veruje. I išli smo po kafićama, pričali smo, išli smo na ples, turskog plesa. I vidim poslije ponoć koji je dan moj rođendan. Ne mogu da verujem. Moja drugarica je došla u Istanbulu sa jednom prijateljicom, francuskinjom. I ona je pričala čudne stvari za mene. Neki dinar, Novi Sad, Srbija, ne znam ništa o tome. Znao sam Đokovića, ali ne znao sam ništa o tome. Ova prijateljica mi je rekla: Ej, pa ja znam puno ljudi na Balkanu. Ako hoćeš mogu da ti nađem mjesto gdje ćeš da odsedneš. Ali ona je lagala. Znao sam samo jedan par u Beranama. Da, Berane. I onda idem. Poenta je bilo kao da putovanje bez kraja. I onda idem prvi Skopje. Lepo, mirno, puno spomenika, kao da si u Las Vegasu. Ima Eiffel Toranje, Arc de Triomphe, Statue of Liberty, ludilo. Čak neki niski ljudi to ne rade. I poslije hoću da idem u Berane i žena u blagajni mi je rekla: Nemoj sine, nemoj, ideš tamo ti je katastrofa, nema posla, nema prodavnice, nema ničega. Ali imam smeštaj tamo, dajte mi karte. Ne, nemoj, veruj mi, moji roditelji žive tamo, to je katastrofa. Ako ne volite svoje roditelje, nije moj problem, dajte mi karte, molim vas. Nema posla, ničega. Me neću da radim tamo, dajte mi karte. Nema ni prodavnice. Šta ima tamo? Mafija. Pa okej. Konačno ona mi je dala karte za Berane. Nemao sam posla tamo, ali bilo je super. Poslije hoću da idem u Budvu, idem tamo i kiša. Puno kiše tamo. Il pleut. Pa što da idem u Budvu kad je kiša i februar. Poslije hoću da idem u Bosnu. I u Sarajevu. I dolazim u Sarajevu u 6 ujutro i šta vidim? Veliki požar. I direktorka hostel mi je rekla: Jao, izvinite, sinoć se svašta izdešavalo, napravili su glupost, nema ni jednog stranca u gradu, vi ste jedini. Ja se stvarno izvinjavam, evo ako hoćete kupit ću vam doručak. Nije bio noćni žurki. Ali šta da radim sad? Onda imao sam ideja da idem da vidim kako napreduju protest. Idemo u policijsku stanicu! Super! Idemo u vladu! Super! Idemo u pić! Ne, nisu to rekli. A, greška. Idemo u ministarstvo! Super! Pa isto je. Poslije šta da radim? Hoću da idem u Novom Sadu. Ali moja drugarica mog drugarice je raskinula sa dečkom. Onda ona je plakala i ne može da me ugosti. Onda šta da radim? Idem u Beograd. I dolazim u Beograd i wow. Sunce, energija, nema požara. Super je, lele. I šta da radim poslije?
radim stand-up komediji i posle slikanje i posle da napravim film At the Border i posle novi predstava Kad je Francuz sreo Srpkinju, nova predstava Ljubav i padeži i šta još, šta više, sljedeći korak je Oskar. Ja ću da dobijem Oskara u Srbiji. I to je moja istinita priča. Stvarno misliš da ćeš da dobiješ Oskara u Srbiji? Da. Stvarno? Ba da. Evo ti nazad bakšiš, ne mogu, nemam srca da očerupam ovog jadnog goluba. Evo ti i sve moje pare, sve što imam, evo ti. Izvolite, drži, čekaj, evo ti i bustus. Dobro je da bude iskren. Ljudi, pratite nas, naša oskarovska serija koja se zove Francuz koji će dobiti Oskara u Srbiji. Aj, doviđenja, budite dobro, puno ljubavi u vašim kućama.